E, prego što čujemo leksiko Benca novom pesmom, Vuk, se reci nešto o ovoj pesmi. To je naša nova pesma. Dovoljno, hvala. Najnovija. Da, najnovija pesma. Odlična ti ova rakija. Dobar dan, kao Beto, odlična ti ova rakija. Današnja tema je fotosinteza. Šta je fotosinteza? Fotosinteza je današnja tema. To je to. Šta bi mogao kažiš o novoj pesmi? E, pesma se zove Dugujem ti sebe, ja je zovem Prinove. Radio je Pera Stokanović, to je naša prva saradnja sa njim, tako da eto, nadam se, on je veliki hitmaker naš, tako da eto, nadam se da će ova pesma biti zapažena. Da. Ne volim tu, taj izraz hit, to mi je prevelika reč. Pa ne možda niko zna 100% da će nešto bude hit, ali ako je lepo, to je dovoljno, mislim. Na našem YouTube kanalu je, tako da mogu ljudi da ukusaju. Ne, kod nas je već hit, tako da... Mi je već, će biti kod vas, da. Evo, Tamara je čula, pohvali malo, da. Čula sam, jako mi se dopada. E, počeo čuti i vaš duet da vidimo kako je to.